Радосан сам што сам с вама. Са вама у заједништву неописиво чудесне тајне живота. Са вама у нади и вери да смо од носиоца свеколиког живота, Исуса Христа далје, дакле, живот и примили и да смо сада у овом земалском ходочашћу на путу ка пуноћи истинскога живота. То осећамо толико снажније сада, nakon 20 godina svoje biskupske službe i 20 godina primljenog dara služenja u Beogradu. Svestan sam, braćo i sestre, da oba ova dara nisam zaslužio, pa upravo zbog toga želim vama svima još ličnije progovoriti. U tih 20 godina sam naime doslovno mogao opipati koliko je sudbonosno ispravno shvatati život. Život se zapravo u svim svojim raznovrsnim bojama i nebrojenim dimenzijama bogatstva objavljuje isključivo ukoliko ga otkrivamo u njegovom izvoru. Izvoru sveg života, u nepojmljivoj tajni trojedinoga Boga. U tom beskonačnom oceanu mogućnosti svih mogućnosti, u toj notama nezapisivoj simfoniji kosmične beskonačnosti, tek u tom izvoru bez izvora može se koliko toliko naslučivati što zapravo život jeste. To je pre svega onaj život o kome govori Isus iz Nazareta. Dođoh, kaže, da vi imate život i da ga imate u izobilju. Isus, dakle, ne škrtari sa životom. Isusu svakako nije drago što živimo u pandemiji COVID-19. Isus se ne miri sa tim da živimo u strahu i neizvesnosti. Nije naime volja njegova da budemo zatvoreni, izolovani, udaljeni jedni od drugih, kamoli da je njegova želja da živimo sa maskama na licu. Na licu koje odražava naš identitet, našu posebnost, naše neponovljivo istorijsko i kosmično mesto. Sve to nije po volji njegovoj, sve to smo, nažalost, svesno ili nesvesno, sami izabrali. Mislili smo da možemo menjati sobstveni identitet –